Mikice! Molim! Mikice! Uplatio sam tiket! Mikice! Ne mogu, majstor, imam još dva auta, završim. Ajde, izađite vi vamo, molim vas. Mikice! Ajde, pizno. Maš, u vezi monetizacije kanala, majstor je ljut. Pa nego, šta nego je ljut? Šta, iznemljivao si kanal bez njegovog znanja, jel? A nisam, znate kako majstor kaže, ženu i... Jeste, ženu, svoj kanal, tiket, to se ne daje nikome, to je staro pravilo. I šta je sad bilo? Mikice! Nema. Sada, ma neću ništa da pričam, ništa ja ne znam, nema ništa me pitate. Znači, što bi rekao moj kum Angel vo Makedonija, rđava posla. Neću, ovo neću da izađe napolje, tu niko ne zna ni zašto mi. Mislim, ja znam, ali neću da pričam. Neću da pričam, imam ja i svojih problema. Mislim, to da vidite, sa kakvim ja ljudima radim, koji su to ljudi? Mislite, dođu i gledaju na staklima vozila, gledaju one oznake, kao tu se vidi da li automobil udaren, provjeravaju mi tamo ove, da li je preslačeno ovo vozačko sedište. Mislim, to je... Kako da vam... Ili recimo imaš svoj YouTube kanal, znaš, imaš prvi servis i on sad raste. I sad tu dođe tu, ima tu, znaš, ima tu monetizacije i toga. Ali bez, nisu to sad neke pare da ti se promeni život, znaš. Ama ne radi se o parama! Evo ga, to i ja kažem, jer pazite, ima nas. Koji smo nepotkupljivi, koje ne može novac da promeni. Evo imate ovih drugih ovako tvrdoglavih, uvredljivih. Mislim, ko ovaj ovdje čovjek sa kapom? Šta je najveće da izađe? Sve sam probao, ljuti se. Ne ljutim se! A ljuti se. Kaže da je dosta eksploatacije njegovog servisa i kuće, da on i njegova žena... Koja je stub ove kuće, su dosta... I da treba od nekog drugog da čuju da se zarađuje na njima, a? Morao sam mu kažeš, a? Ko, ja? Da. Pa nisam mu ja rekao. Pa Slavko mu je rekao. Nego, jesi ti završeni san? Ma daj. Hoćeš da ja uđem da ga zamolim na politizaciju, a? Ranislav danas ostaje u kući. Žena. Šta da vam kažem? Ma nije žena, konju jedan, principi su! Principi su! Znate šta, ja sad iskreno da vam kažem, ja zaista se osjećam sa vlasnikom ovog servisa. Znate, ne možete vi, kako vam kažem, to su ljudi koji su odrasli u drugoj državi. U jednom drugom habitatu, znate. Vi nemo njih novac ne može da promeni. Vi ne možete, oni su, prosto su oni odlučni u tome svemu, znate. Nikad! Vi očekujete ovdje da jednog čoveka i jednu ženu koji čekaju na peronu promenite novcima, ne može. Ne možete, vi stvarate tu još veći jaz, ali sve mora se proba u životu, da vam kažem, sve mora da se proba. Ne možete vi. Vi sada recimo vidite lepu devojku u kafiću, jeli? Pa vi morate da priđete. Vi morate da priđete da vidite šta će se dogoditi. Ili recimo neka alfica koja je prešla 500.000, mora sve da se proba. Vi morate da uđete, morate da uzmete, da probate da promenite tu kilometražu na 125.000 recimo. Tako, ja sam čovjek koji proba. Ja sam čovjek koji voli da, ja idem sada to da probam. Ne dolazi u obzir. Ama čoveč, imaš ti svoje principe. To me vređa. Ama skandal! Ajmo. Aj, Hranislava, ljudi smo. Nije bio problem u parama. Nikad nije ni bio. Samo zato što me ovaj divan čovjek ovdje zamolio da izađem zbog ovih divnih ljudi zbog kojih snimam. Samo zato sam rešio da prekine zavet ćutanja. Da meni šalju anonimne poruke, Hranislave, zarađuju na tebi i ti ni dinar ne dobijaš. Da ja crvenim. Pitaj za monetizaciju kanala, ja crvenim. A meni po školi da se smeju, to me najviše boli. Nisu to pare, ne.
nego duša me boli da neko na nas, da nas iskorištava. Sve stariji ljudi kao, ne znaju oni kompjutere, ne znaju šta je monetizacija kanala. To mene najviše boli. Samo zbog ovih finih ljudi. Ljudi koji rade sa svojih 10 prstiju, kreiraju YouTube sadržaj najviše kvaliteta. Samo zato ću pristati da Hranislav učestvuje u današnjoj epizodi. Ne mogu. Ne, ali više snage. Pa ne može sad ovako, sad onako. Tebi i nama, treba i nama malo promene da se oporavimo od šoka koji je prouzrokovao duševni bol. Pa dobili ste 5%. Šta bre, 5%? Kako je 5%? Safet je rekao 2. Safete! Safete, vraći pare! Majstore, gotovo ono moje. Sutra, mane. Je! Sutra! To. Safete! Safete, mamiću, ti lopovsku! Ja se izvinjam, ovo uopšte nije zbog para, ovo je zbog velike duševne boli, moje lične i naše. Razumete? Vraćaj se, mamicu ti, sad ću te ubiti! O, pa jeste uhvatili pokvarenjaka, a? Ha, nismo. Ali ga je Kaća pogodila štiklom i otkinula mu repić. A on kad izgubi repić, ko Samson, gubi moć da skida kilometražu. E, pa dobit će ga nazad. Ali za 5%. Koji je to auto? Pa Honda, majstor. Honda? Ha. Pa ja se ne sjećam da smo mi zapremili Hondu. Ma, ja, davno još, ne te. Jel? Kad to? Pa za Mitrovdan. Da. Mitrovdan, jeli bre ti? Ti monetizuješ moj kanal, jeli? Nisam, majstore. Šta nisi, bre? Pa nisam. Šta nisi, iskorištavaš ovu moju duševnu bol, bre? Ovo moje monaško povlačenje u kerije da tihujem, a? Loviš u mutro. Znaš kada će to biš platio? Kad? Za Svetog Sisolja. 17. jula. E, tako je. Daj pola para od Honde. Daj pola para i da te ne vidim i ne čujem do leta. Hvala, majstor. Živio.